Ovdje imam 1,5 kg mesa od plećke i prvo ću ga iseći na manje komade. Ovako ove veličine. I tako ću iseći svo meso. Meso sam isekla i dodat ću sol. Na kilogram mesa ide kašičica soli. Ja ću dodati kašičicu i po. Sve ću ovo promešati i ova razmera je jako bitna. Možete staviti više soli, ali nikako manje, jer u slanoj sredini ne razvija se botulizam. U čiste tegle stavit ću po 1 lovorov list. U svaku teglu stavljam po par zrna bibera i tegle ću napuniti sa mesom. I ovako ću napuniti i drugu. Obrisat ću vrh tegle i tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Na dno šerpe stavljam krpu i u šerpu stavljam tegle. Sipat ću vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa smanjite temperaturu i kuvajte 4 sata. Tokom kuvanja voda će ispariti, ali vi uvek dodajte vruću vodu jer tegle moraju biti u vodi. I evo nakon 4 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. I evo pogledajte kako izgleda, koliko je meso pustilo svoj sok. I kada se tegle ohlade, nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Ovako tegle mogu stajati do godinu dana i duže. Tegle ću ostaviti da se potpuno ohlade i nakon toga ćemo otvoriti jednu da vidimo kako je ispalo meso. I evo tegle su se ohladile. Od masnoće koje je pustilo meso formirao se gel. Gel je slan i štiti meso od propadanja i botulizma. Da bi sve bilo bezbedno, procenat soli u gelu treba da je 10% i veći. Zato je jako bitno da se ne smanjuje količina soli koja se doda u meso. Kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti. Na ovoj tegli središnji deo poklopca nije utonuo, što znači da postupak nije uspeo, i ovakvu teglu držite u frižideru i pojedete u narednih nekoliko dana meso ili odmah. I ja ću otvoriti sad ovu teglu da vidimo kako je ispalo naše meso. I ovako meso možete jesti sa hlebom, uz neki prilog koji vi volite, uz salatu i da uživate. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam 1,5 kg sveže slanine i sada ću vam pokazati kako da je konzervirate u tegli. Prvo ću je iseći na manje komade. Evo ovako ove veličine. I tako ću iseći svu slaninu. Isekla sam slaninu i sada ću pripremiti marinadu. U šerpu sipam 1,5 litara vode. Dodajem 150 grama soli, punu kašičicu mlevenog bibera, 20 zrna bibera i 3 lista lovora. Sve
Sve ću promešati i sačekati da proključa. Preliv je proključao i spuštam slaninu unutra. Promešat ću i vidite da se preliv sada ohladio kako smo stavili slaninu unutra. Poklopit ću i sačekati da preliv proključa. Od momenta kada preliv proključa, kuvat ću slaninu 30 minuta. I evo, preliv je proključao i od ovog momenta kuvam 30 minuta. Pripremila sam čiste i oprane tegle i nakon 30 minuta kuvanja, evo kako izgleda slanina, sada ćemo je ređati u tegle. Evo ovako i tako ću napuniti i ostale tegle. Napunila sam tegle sa slaninom i sada sipamo preliv. I tako ću napuniti i druge tegle. Ono što čuva ovo meso od botulizma je so, jer botulizam se ne razvija u slanoj sredini. Procenat soli u rastvoru mora biti 10% i više. Obrisat ću vrh tegle. I zatvorit ću ih sa čistim i novim poklopcem. Na dno šerpe stavljam krpu i unutra ređam tegle. Tegle su vrele, pa se koristite ovako sa krpom. Sipam vruću vodu, jer su tegle vruće. Nemojte sipati hladnu vodu, jer će tegle pući. Vruću vodu sipam do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu da voda samo struji i kuvajte 2 sata. I evo nakon 2 sata kuvanja, vadim tegle iz šerpe. Kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti. Ostavit ću tegle da se postepeno ohlade i nakon toga ih nosim na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam 1,5 kg svinjskog vrata bez koske i seći ću ga na veće komade. Meso isecite na veličinu tegle.
Isekla sam meso na veličinu tegle i sada ću pripremiti mešavinu začina. Stavit ću 2 supene kašike soli, so ne smete izostavljati, pola kašičice bibera, kašičicu korijandera, kašičicu ruzmarina, kašičicu crvene slatke mlevene paprike i usitnit ću 3 čena belog luka. I sve ću začine promešati. I uvaljat ću meso u začine. Sada su mi potrebne čiste i oprane tegle. Koristite tegle sa širokim otvorom da biste mogli da izvadite meso iz tegle. U svaku teglu stavljam po par zrna bibera i 1 list lovora. Meso stavite u teglu i sabite ga da istisnete vazduh. Evo ovako i tako napunite i ostale tegle. Vrh svake tegle prebrišite sa sirćetom. Zatvorit ću tegle. Potrebna mi je jedna šerpa, na dno šerpe stavljam krpu i unutra ređam tegle. Šerpu ću napuniti sa vodom. Vodu punim do visine poklopca. Šerpu ću poklopiti. Kada voda proključa, smanjite temperaturu i kuvajte 3 sata. Ako voda ispari, dolivajte vruću vodu. I evo nakon 3 sata kuvanja, meso je gotovo. Poklopit ću i ostaviti da se potpuno tegle ohlade u ovoj vodi. I evo tegle su se ohladile, meso se kuvalo u sopstvenom soku i sada ćemo otvoriti teglu da vidimo kako je meso ispalo. Otvorit ću teglu i evo zašto je bitna tegla sa širim otvorom, da meso može lakše da izađe. Meso je izuzetno ukusno i sočno. Poslužite uz vašu omiljenu salatu i uživajte. Ovako pripremljeno može trajati godinu dana i duže. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Hvala vam, dragi prijatelji!